Karo, pogledaj kameru. Nije ti slobodno, lakše ćeš da se odlaziš i nećeš proklizati. Što dalje? Znači što dalje tamo, jako, nemoj na noge, zaboraviti to mozak šalje pogrešnu informaciju. Na noge je cimanje veliko. Znači jako, zamisli da si na 2 metra. Jako tamo u diving, ruke u lasti ili bilo gde samo ne direš ništa i to je to. Dole slušaš samo kad ti on kaže, ne pre toga. Jer ako te ugotiš u istezanju, ko trava može te poseći. Da. Znači samo slušaš komande i opušteno. Da. Lepo udahni. Snimam uveliko. Hrabro. Ajmo. Može. A nije skočio. Dobro, nije otišao u vodu. Znači, htio da skoči, sve bi zaronio do pola. Au. Ja sam to hotio kadar. Ne vidi. A, jesi. Čisto se vidi ko snima. Ovako. Kaj mi se pozira. Moram da se vidi ko je snimao. Za malo. Aj sad! Stani, Marko! I sad skoro mi biti ispod nas, tako da nema vrši, evo ga. Evo, vidim ga odavde. Nek samo prestane i krene da se ne ispadne sve. Naravno.